Crna strela. Po romanu Roberta Louisa Stevensona. Nema ničeg lepšeg ni pitomijeg od engleskih predela u proleće. Oni u čoveku bude osjećanja radosti, sreće i mira. Nažalost, dođu vremena kada to nije tako. Tako je to bilo u drugoj polovini 15. veka. Engleska je bila u previranju i razdirao ju je krvavi građanski rat. Bogataši i moćnici podelili su zemlju u dva tabora. Porodica Lancaster, na čijem je grbu bila crvena ruža, i porodica York, na čijem je grbu bila bela ruža. Njihov sukob je po tome dobio ime Rat ruža. Punih 30 godina su dve moćne strane ratovale. U tim vremenima niko u Engleskoj nije bio bezbedan. Sklanjaj se, seljačino! Mičite se! Bože, samo nemoj da se zapodene još jedna bitka. Da, prijatelju. Mnogi će opet ginuti u borbi koju niti želimo, niti nam je potrebna. Narode Ketlija, sprema se borba i Sir Daniel Brackley. Rekao sam, Sir Daniel Brackley poziva svakoga ko može da potegne luk ili da nosi mač da mu se pridruži kod Mounthouse-a. Ovo je užasno. Zašto biste vi ljudi išli tamo i ginuli za Sir Daniela? Zato što će nas Sir Daniel svejedno ubiti ako ne pođemo. Pitam se samo koji će se strani prikloniti Sir Daniel u ovoj bici. Dok je porodica York bila moćnija, Sir Daniel im je bio glavni oslonac. A kad su Lancasteri ojačali, on je njima postao odan. Koga god da hrabri Sir Daniel podržava danas, sutra će se prikloniti nekom drugom. Da, ali šta ćemo s novim nametom na porez? Namet na porez? Šta je sad to? Sir Daniel je uveo namet na porez koji plaćamo. Kuga ga odnela? Gle, eno Sir Danielovog štićenika, mladog Richarda Sheltona. Zar ga Sir Daniel nije oženio nekom bogatom udavačom? Ne, matorom Johnom Sedley. Tako se ta lopuža dokopala još para. A Richard je tako fini mladić. Gospodaru Richarde, ovo je za Sir Nikolasa Appleyarda. On će da brani selo dok ja odvedem ovu rulju do Mounthouse-a. Dobro, Hatch, idem. Brže, ruljo. Pred nama je dug marš. Zapamtite. Pazi na povrće, glupane! Šta imaš za mene? Poruku, Sir Nikolas, od Beneta Hatcha. Onda mi je daj, momče. Šta to bi? Sigurno ptice. Znači ja treba da branim Ketli. Sigurno će me ostaviti sa buljukom glupavih seljaka koji ni ne znaju šta je oružje. Prokletnici. Bolje bi im bilo da... Imao sam 4 strele za pasom. 4 strele za 4 tuge koje su me snašle. Jednu sam dobro potrošio. Stari Sir Nikolas je mrtav. I Lord Shoreby je zaslužio strelu jer je prevrtljiv i izdajnik. Jedna je za podlaca Beneta Hatcha kojim je spalio kuću do temelja. Sir Daniel Brackley će dobiti 4. jer je ubio Sir Harrya Sheltona pre 15 leta. Potpis John Osvetnik. John Osvetnik? Da, zaista neobično. A slična strela je pogodila Sir Nikolasa. Da, i to pravo u srce.
Ser Daniele, šta znači to ubio Ser Harrya Sheltona pre 15 leta? Ma, ništa, momče. Zar treba verovati pismu dostavljenom na ovaj način? Izvinite, Ser Daniele, ali ta se rečenica odnosi baš na ubistvo mog oca. Ma, to je samo lukavstvo kojim hoće da nas zbune. Tvog oca je verovatno ubio baš tip koji je odapeo ovu strelu. Nemoj više da misliš na to. Sedi, Richarde, i najedi se. Bićeš mi potreban kasnije. Gospodine, potrebna mi je vaša pomoć. Molim vas, budite tihi, jer se krijem od Ser Daniela. Šta hoćeš, dečače? Molim vas, gospodaru, uputite me na put za opatiju Hollywood. Glavni opat je moja jedina uzdanica u spas. Kreni starim rimskim putem pored vetrenjače sve do Gaza na reci. Tamo opet traži da te upute na Hollywood. A koje tebe brige muče, dečko? Ser Daniel je dobar i strpljiv čovek. Platit ćeš porez i tačka. Richarde, dođi, sinko. Richarde, odnesi ovo hitno do Moat House-a. Kako vi zapovedate, Ser Daniele. Hajde, konjiću, molim te. Prestani, dečače, konj je preplašen. Pomozite mi, molim vas. Priveži ovo konju za dizginu. To će te naučiti da se držiš puta. Da ga se držim? Ublatio sam se sav. Ovo je nezgodan prelaz. Trebalo je da te upozorim. Da me upozorite? Znali ste da je ovako, a ipak mi niste ništa rekli. Baš vam hvala. Žao mi je, ali nije ti ništa. Nije mi ništa. Zaboga, dečko, to je samo blato. Skini odeću i prosuši se na suncu. Da se skinem? Nikada. Preživeću. Samo me uputite kuda se ide za opatiju Hollywood. Konja si izgubio, momče. Popni se na mog. Odvešću te do opatije. Nisam odavno video starog opata. Kako se zoveš, dečko? John Mecham. Ja sam Richard Shelton. Vi ste Richard Shelton? Ali ja sam mislio... Jeste li čuli nešto? Ne, ništa. Nervozan si i uplošen, ko neka devojčica. Eno, jeste li sad čuli? Onamo, to su Ser Danielovi ljudi. Ser Daniel? Izgubljen sam. Pusti me da siđem, Richarde, i da se suočim sa svojom sudbinom. Ne znam u kakvoj si zavadi sa Ser Danielom, dečko, ali rekao sam da ću te otpratiti do opatije i od toga neću odstupiti. Hajde, brže ćemo peške. Ali oni će nas sigurno uhvatiti. Uzdaj se u mene.
Hajde, kakav si ti to muškarac? Iznenadio bi se, Richarde. Dobro je, sad smo na sigurnom. A gde smo to mi? Ne znam, najbolje je da budemo oprezni. Sad znam, ovo je bila kuća Elisa Duckworda. Sećam se, Bennet Hatch je spalio pre 10 godina. Duckworth je nestao. Šta je? Slušaj. Kako napreduje večera, Lovese? Spremna je. Fuj. Šteta što nisi takav kuvar kao što si lopov. Ipak bolje nemamo. Mogli bismo da ubijemo nekog jelena tim crnim strelama. Ne. Crne strele imaju svoju namenu. Crna strela? Ko je to? Brzo svi gore do kuće. Požuri, inače smo izgubljeni. Molim te, stani, Richarde. Ja dalje ne mogu. Baš si slabić. Ovde ćemo prenoćiti. Ovde? A možda bi radio u logor Crne strele? Ili da budeš Sir Danielov gost? Dobro, dobro. Ovde ćemo. Sir Daniel? Izgleda ti više prija šuma nego udobnost Moathouse-a, Richarde. Sveca mu. Pa to je Joan. John Mecham. Oprostite mi, gospodaru. Srećem, ja sam velikodušan čovek. Idemo u Moathouse. Šta se dešava? Yorkisti, gospodine. Na manje od 2 sata od nas poveća grupa. Spremaju opsadu? Ne znamo, Sir Daniele. Svi ljudi na zapadni zid. Razumem. Hatch, otprati mog štićenika u sobu. Ja ću mladog Johna povesti sa sobom. Doviđenja, Johne. Čudan si dečak, ali si bio prijatan drug. Zbogom zauvek, Richarde. Jadnog Johna više nećeš videti. A zašto u sobu, Hatch? Ne znam, gospodine Richarde, zaista. Stvarno. Johne? Mora da je negde u dvorištu. Pronađi mi Joanu ili ti leti glava. Pomozi mi, Richarde. Ali ne jure tebe, nego neku sluškinju, Joanu.
I mene. Ne brini, Johne. Posrećilo nam se. Dok oni tragaju za tom Joanom, mi ćemo se izvući. Johne, poznaješ li tu Joanu? Sluškinja? Ko? Šta? Ja sam Joana. Joana Sedli. Joana Sedli? Ona koju je trebalo da oženim? Ali zašto si obučena kao dečak? Rekli su mi da si mator i debeo. Htjela sam da pobegnem od udaje. Ali ja sam ti rekao da sam Richard Shelton. Znam, ali ja sam tada bila sva blatnjava i ružna. Nisam htjela da otkriješ ko sam. Ali ti nisi ružna. A ti nisi debeo. Joana, znam da si tu unutra. Richarde, odmah otvori vrata. Provalite vrata. Brže, guraj. To je dobri opat iz Hollywooda. Tajni prolaz. Ajde, Richarde, požuri. Moram da se vratim u crkvu pre nego što primete da me nema. Otkud vi ovde, oče? Tamo sam se vraćao u Opatiju kada sam načuo da se sprema bitka. Naivno sam ovde potražio zaštitu. Srećom po nas. Još nisi bezbedna, Joana? Onu da se penje u južnu kulu. U njoj nema straže. Evo vam i konopac. Bežite što dalje možete, ja moram da idem ovog trenutka. Hvala vam, oče. Hvala vam, oče. Yorkisti, napadaju! I ovo nam ide na ruku. Mi ćemo pobeći dok su svi zauzeti odbranom. Dečko ili sluškinja Joana Sedli, ti si prava za mene. Daj mi luk, brzo! I tako je, hrabri Richard Shelton ponovo s nama. Ajde, progutaj ovo. Probudio se. Ja sam Alice Duckwood. Dobrodošao u moj dom. Dobrodošli, gospodine Sheltone. Ti si crna strela. Baš ja. Ali ne brini. Na bezbednom si, Richarde. Harry Shelton i ja smo bili dobri prijatelji. Kunem ti se da ti se ništa neće desiti. Poznavao si mog oca. Jesam. Ti mnogo ličiš na njega. Ko je ubio mog oca? Onaj isti koji porezima davi narod i ubija oni koji ne mogu da plate. Onaj isti čovek koji je odan porodici Lancaster i York. Onaj isti koji je naredio da moju lepu kuću spale do temelja. Sir Daniel Brackley. Tačno, Sir Daniel Brackley. Zakleo sam se da ću ga poslati na onaj svet jednom od ovih strela. Crna strelo, pogrešno sam te ocenio. Mislio sam da si zlikovac, ali tvoj cilj je plemenit. Mogu li ti se pridružiti? Rado te primam. Samo se najedi, treba će ti snage.
Kako je ovo gadna lekarija? Pritužbe, samo pritužbe. Tri meseca kasnije. Pronaći ćemo je, kunem ti se, Richarde. Dakle, Loles, Grupa Ser Danielovih ljudi sedi i pije u krčmi. Kad su se napili piva, razvezao im se jezik. Pa šta su rekli, Lolese? Ser Daniel je u jednoj maloj kući na obali. Kuća je dobro čuvana, izgleda da drži zatvorenika. Joana, Ne znam, ali ako ih budemo pratili, sigurno ćemo saznati. Richarde, pođi s Lolesom. Prišunjajte se i proverite koga to drži Ser Daniel. Ja ću prikupiti svoje ljude, sutra ćemo napasti. hajdemo. Na čija smo mi sad strani? York! Ne, Lancastera. York, Lancaster. Čovjek se zbuni kad radi za Ser Daniela. Jesi li vam pričao... Valjda je to ta kuća. Prići ćemo s leđa. Joana, Udaćeš se za Lorda Shorbija i tačka. Ali, Ser Daniel, ja sam obećana Richardu Sheltonu. Zaboravi tu lopužu, nadam se da je poginuo. Lord Shorby gotovo. zauzet ćemo položaj do sumraka i napasti ih dok jedu. Odličan plan, Richarde. Najvažnije je da budemo tihi. Ako nas čuju pre napada, gotovi smo. A Ser Daniel će odvesti Joanu pre nego što je oslobodimo. Onda sve u najvećoj tišini. Spremni smo. Šta? Ovo nisu ljudi Ser Daniela. Ako dižu tolku larmu, mogu i da budu. Gospodine, mogu li vas zamoliti da malo pričekate? Stanite, ljudi! Ko ste vi, mladiću? I zašto tražite od mene da stanem? Zovem se Richard Shelton i spreman se da oslobodim devojku koju drži zatočenu. Joanu Sedley? Da, da. Onda imamo sreće obojica. Ja sam Lord Foxham i ja sam došao sa istom namerom. Lord Foxham, Joanin staratelj. Moji ljudi vam stoje na raspolaganju. Spremni smo. U napad! Odlično, Hedge. Sjajno, odlično. Ovo je zamka, gotovi smo. Povlačite se, natrag u šumu. Gospodine, oprostite što sam vas uvukao u ovo. Ovo je i moja bitka, Richarde. Richarde, za koga si ti? Za Lancastere ili za porodicu York? Borim se sa Yorkistom Elisom Duckfordom. To znači da sam na strani Yorka. Odlično.
Ovo moraš da predaš Richardu od Glostera, koji će biti u St. Bright Crossu u nedelju. Vojvodi od Glostera? Baš njemu, Richarde. Sudbina Yorka može da zavisi od ove poruke. Uzmi ovaj prsten kao propusnicu. Predaj poruku i spasit ćeš našu Joanu. Daću sve od sebe, hrabri lorde Foxame. Kakve vesti donosiš prijatelju Lolese? On je u opati Šorbi, Richarde. Onda moramo tamo. Polako, Richarde. Ti si hrabar momak, ali u Šorbi on ima 200 strelaca. Opet hrana, Lolese. Sram te bilo. Nije hrana, nego odeća. Ja sam je... našao. Opati su uvek dobrodošli u opatijama, Richarde. U opati Šorbi? Sutra ujutru će je na silu venčati za onog prasca Šorbija. Ali ne brini, javit ću Elisu Duckwordu. On će sprečiti taj brak. Mogao bih da pređem u opate. Hrana je odlična. Blagoslov za mladu. Napred. Blagoslov za nevestu. Hvala ti, opate. Ali bih radije da ne blagosiljate moj brak. Nijako blagoslov daje mladoženja? Richarde. O, Richarde. Zar moram da se udam za onog užasnog starkelju? Nećeš dok sam ja živ, Joana. Blagosiljam te, dete, i ovo divno venčanje. O, hvala, dobri opate. Mnogo vam hvala. Gde je Elis Duckworth? Venčanje samo što nije počelo. Ne brini, Richarde. Mislim da će ceremonija kratko trajati. Pa molimo se. Mili gospode, molimo te da na ovaj srećan dan blagosloviš ovaj srećan par. Havaj, prethodnih 5 mladih supruga lorda Šorbija poslika je neka čudnovata bolest. Molimo ti se da se to ne ponovi. Zato blagoslovi ovu mladu i možda čak premladu nevestu. Izdaja! Klapka! Zapra, spacite me! U pomoć, spasite! Zovite stražare. Gle, eno ubice, svi u zaklon. Možda ćeš mi ipak dobro doći. Pusti me, prokletniče! Hajdemo, Lolese, moramo do Joane. Nećeš ti više smetati, Sir Danielu Sheltone.
Benete Heču, ti si mi kuću spalio do temelja. Stanite! Stanite! Ovo je Božja kuća, za Boga, pomolimo se svi. Brojni su od nas. Beži, Richarde. Sve je uzalud, Richarde, hajdemo! Moram da stignem do St. Bright Crossa, gde je Sir Richard Gloucester. Moram da pođem sam. Razumem, Richarde. Što se mene tiče, moj zavet je skoro ispunjen. 3 moja zakleta neprijatelja su platila svoje. Uskoro ću ti se ponovo pridružiti. Tvoj poslednji neprijatelj je meni prvi na spisku. Sir Daniel Brackley je ubio mog oca i oteo moj Draganu. Hoću da budem prisutan kada bude umirao. Zbogom. Zbogom, dobri Richarde. Ne, Lawlence, prijatelju moj. Ovo moram da uradim sam. Izdržite, viteže! Stiže pomoć! Drugi put dođite brže. Vodite ove bednike. Ja sam Richard od Gloucestera. Kome to dugujem svoj život? Ja sam Richard Shelton. Šalje me Lord Foxham. Da, ovo je Foxhamov prsten. Istinu govoriš. Priznajem da nikad nisam video takvog mačevaoca. Verovatno biste sami sredili svu četvoricu i da nisam naišao. To nikad nećemo znati. Imaš li poruku za mene, Richarde Sheltone? Hvala, Richarde. Foxham planira da potuče Lancasterovce kod Shorbija. Hoće li to uspeti? Kad bih samo imao 20-ak dobrih streličara. Imaćete ih, gospodine. Odlično, Richarde. Sutra napadamo Shorbiji. Sutra! Gloucester je rekao da moramo da štitimo most dok njegovi vitezovi ne pređu onu stranu kule. Ali ima nas samo 20-ak. Da, ali ako se budemo srčano borili i koristili barikade, izdržat ćemo. A onda je na redu Sir Daniel. I Joanna. Lawlence, šta ovo znači? Hrana je odlična. Pa našao sam kuvar u Opatiji Shorbi. Lawlence.
U napad! Za Englesku! Za Gloucester! Pobijte ih, napred, ubijte te lankastarske pse! Hajdemo, momci, na most! Požurite, junaci, napašće nas! Za Belu ružu! Ne štedite nikoga! Sve ih zarobite! Ima ih samo šačica! Robit ćemo se! Hajdemo! Sad, momci! Sad je prekasno, Ser Daniele. Gotovi ste. Sve dok tebe imam u šakama, imam propusnicu iz Šorbija. Izdržite, momci! Ne uzmičite! Za York. Ovo je za Richarda. I za mene.
Izgubili smo! Spašavajte se! Ej, čekaj, čekaj! Pazite! Umri, Jorkisto! Ustani, Sir Richarde. Šta želiš kao nagradu? Gospodine, ovi momci i ja imamo još nešto da obavimo. Molimo vas da nas pustite da ga izvršimo. Rado vas puštam i želim vam uspeha. Pretražite grad. Sir Daniel se sa Joanom krije negde u Šorbiju. Požuri, prokletnice! Richarde? Trebalo je da te ubijem dok si još bio balavac. Bojim se da je sad prekasno za to, Sir Daniele. Richarde? Boga, momče, bolje ikad nego nikad. Richarde? Posljednja strela za Sir Daniela Brecklija, koji je pre 15 godina ubio Sir Harrya Sheltona.
Obećao sam ti da ću te bezbedno sprovesti do Opatije Hollywood, Johne Mečeme. Obećanje si ispunio, Sir Richarde. Sasvim. Preveo Goran Kričković. Tekst interpretirali Nenad Nenadović, Goran Šušljik, Vladan Savić, Dragan Vujić i Olga Odanović. Tehnička obrada i distribucija Continental Film.